pre interneta, mobilnih telefona, društvenih mreža. Za dobru zabavu bila je potrebna samo kartonska tabla, kockica, pioni i dobro društvo. To su bili dani. Među vremenu smo odrasli. Tabla se povećala, a kockica? Kockica je postala vaše znanje. Dobrodošli u kviz. Stigni me ako znaš! On je advokat, a večeras će braniti boje plave publike, Jovica Pomković! Dobro večer, Jovice. Dobro večer. Kako ste? Dobro je. Na ovaj styling za advokata fali samo još sako. Pa, otprilike tako. Samo jedan malo duži sako. Jedan. Ja se nadam da vi večeras nećete imati prigovor na naše pitanje. Ne. Dobro. Niste na poslu, ovdje ste kod nas, pa ako imate, posle ćete nam reći. Može? Naravno, naravno. Mnogo sreće vam želim, Jovice. Hvala. A mi prelazimo na sledeću stranu. Crvena publika večeras će navijati za jednog Pančevca, koji se za razliku od većine stanovnika Srbije ne razume u politiku. Zato radije svira gitaru i klavijature, a on je Stojan Apostolovski. Dobro veče. Dobro veče. Ne razumete se u politiku? Jako slabo. Jako slabo, ali sigurno imate neko mišljenje, ovo to je popularno u Srbiji, svi imamo neko mišljenje. Da, i nemam baš. I nemate baš. Ne. Ako vam zapadne slučajno pitanje iz politike... Verovatno ću da pogrešim. Recite dalje. Može. Dalje, tako, to je i najbolje. Želim vam mnogo sreće, Stojane. Hvala. Zeleni takmičar dolazi nam pravo iz Čačka. Kaže da se najbolje razume u matematiku, što može da mu koristi u brojanju polja do pobede u ovoj igri. To je Dragan Tomašović. Dobro večer, Dragane. Dobro večer. Završili ste vojnu gimnaziju. Hoćete imati neku taktiku vojnu možda ili šta je ono što ste najbolje naučili u ovoj gimnaziji? Bilo je prilično davno, ali probat ću da iskoristim ono što sam naučio. Nadam se da je ostalo nešto od ove taktike. Od te vojne taktike. Pojesti, izbaciti. Dobro, ali moramo da pomenemo da u publici imamo vašu lepšu polovinu, možemo to da kažemo. Ona je tu, da vas bodri večeras. Da, tu je ćerka Milica, moj najvatreniji navijač. Najvatreniji. Da. Želim mnogo sreće, nadam se da će biti uspešno, a kad smo već kod porodica, da pomenemo da je Jovica doveo svoje lepše polovine. Da, suprugu. Suprugu Božicu i unuku Lunu. Dobro večer i vama. Još jedan razlog više, Jovice, da pojedemo sve ostale, naravno. Ali ostali smo dužni još jednu takmičarku. Imaćemo ovde jedan širok osmeh kao sunce. Na poziciji žute takmičarke, dama koja se iz hobija bavi baštovanstvom, a kako kaže sama, za svoje najveće dostignuće smatra to što je naučila konačno da savija sarmu, a da se ne raspadne i to što je uspela da skine 20 kila, Jelena Šušnjar. Dobro večer. Hvala, dobro večer. Sarme znam, to me ne zanima. Ali zanima me ova kilaža, kako ste to uspeli? Nadam se da nije nešto rigorozno, to ne mogu. Čim znam da je rigorozno, odustanem posle dva sata. Jedva. Znači rigorozno je ipak. Ne, mora disciplina. Mora disciplina, probušite kašiku, nasmejet. Kiwi dijeta, sve sam kiwija. Da, da. Želim vam mnogo sreće i vama. I svi takmičari ste nam tu na svojim pozicijama i vreme je da čujemo pravila. U svakoj rundi imate 30 sekundi i 6 pitanja. Svaki tačan odgovor, jedno polje napred. Polje na kom se zaustavite može vam doneti novac ili iznenađenje u igri. Ukoliko nekoga stignete, izbacujete ga ili jedete, izbacujete ga iz igre, uzimate sav njegov novac i sve kartice iznenađenja koje je do tada osvojio. Vaš cilj je da budete brži od ostalih takmičara i da se prvi vratite na svoju početnu poziciju. Sve je jasno, ali tako? To je sve što treba da znate za sada. Naravno, samo ove odgovore na naše pitanja kako biste bili što brži. Da vam kažem da se igra odvija u smeru kazaljke na satu. Dragane, znam da vas je to zanimalo. A sada će softver rasporediti kartice novca i iznenađenja. Kartica
sad smo to završili. Vreme je da vidimo ko će večeras igrati prvi. Prva večeras, ona će večeras da probije led. Da li ste spremni za svoju prvu rundu? Pa, ajde da vidimo, valjda. Nadam se da ćete za kraje emisije zadržati osmeh taj. Spremni? Ajde. Imamo 6 pitanja, 30 sekundi za vas. Vreme sad. Koliko takmičara skače sa skakaonice u sinkronim skokovima u vodu? 2. Ko tumači glavnu ulogu u seriji Salaš u malom ritu? Slavko Štimac. Koliko kilometara ima do Beograda po Bajaginoj pesmi? 4, 4, 2. Ako vam neko u Crnoj Gori traži vareniku, šta ćete mu dati? Mleko. Koji psiholog je u Beču osmislio teoriju psihoanalize? Freud. Pod vrstu koje zmije zovu naočarka? Zvečarka. Ne baš, ali... Nije zvečarka, nego je... Sad ne znam. Kobra, ali sve ostalo je tačno. I dva, i Slavko Štimac, i 4-4-2 do Beograda, i Mleko, i Sigmund Freud. Bravo, Jelena, 5 tačnih odgovora na samom početku i da vidimo šta se krije ispod vas. Neće mene. Neće vas? Neće me. Pa neće, pa neće, samo 100.000 dinara. Ništa, tu, sića neka. Zadovoljni? Jesam, naravno. Ovo je sića, pretpostavljam, moramo do pola miliona. Pa sad, neće me, samo pola miliona. Ako neće mene, hteće nekog drugog. Vidimo se mi u drugoj rundi. Dragane, spremni? Spreman. Možete da bežite, približila se Jelena. Spreman. Opasno, brzo ka Stojanu, iza vas imamo 6 pitanja. Jelena se približila opasno, tako da... Nešto se vama ne ide odavde. Morat ću da bežim. Ajmo mi brzo. Imamo 6 pitanja za vas, 30 sekundi, kreće sad. Koliko kosmonauta iz Rusije se spustilo na mesec? Nijedan. Ako je Dragan Nikolić Prle, ko je tihi? Boja Brajović. Koja životinja je najbrže živo biće na planeti i može da razvije brzinu i do 320 km na sat? Sivi sok. Bez kog gasa ne može da se napravi gazirano piće? Ugljen dioksid. Po kom nadimku je poznatiji karolinški kralj Karlo II? Karlo Veliki. Koliko igrača ima na terenu u meču odbojke na pesku? 2. Možda 2 sa jedne strane. 2 sa jedne, 2 sa druge. 2 sa druge smo zaboravili na 2 sa druge. To je bilo netačno. Karlo Veliki je u stvari bio ćelav. Bio ćelav. Ali ovo ostalo je tačno. 4 tačno odgovore. Izvolite, Dragane. 1, Vojislavo Brajović, sivi sok, ugljen dioksid. I da vidimo šta se, evo, prvo sad nalazi ispod vas. Da li ćete biti nezadovoljni kao Jelena? 50.000 dinara. Ja mislim da je ovo odlično za početak. Za početak, dobro. Nadam se da će biti bolje. Može bolje sa otvrda nagradi za znanje. Nadam se. Prelazimo mi na našeg Stojana, crvenog takmičara. Spremni vi? Vaša publika spremna? Spreman. Nekako mi je ona najglasnija večeras. Nasmejani, spremni. 6 pitanja, 30 sekundi, kreće odmah sad. Po kojoj boji je prepoznatljiv dečji hor Kolibri? Žuti. Koju vrstu pića pijemo ako pijemo lincuru? Rakiju. Ko je napisao tekst za pesmu Volao sam devojku iz grada koju izvodi Miroslav Ilić? Ne znam. U kojoj današnjoj državi se rodio književnik George Orwell? Engleska. Koliko puta mesečno uglavnom izlazi Politikin zabavnik? Jednom. Kako je glasilo pravo ime i prezime voditelja i humoriste Minimaksa? Milovan Ilić. Politikin zabavnik? Možda jednom nedeljno. Ja se sećam, da, jednom nedeljno tatu čekam da dođe sa pijace u subotu, petkom je izlazio, ne znam kako je sad. 4 je tačan odgovor. George Orwell se rodio ipak u Indiji, ali zvuči kao da se rodio u Engleskoj. I Dobrica Erić je napisao Volao sam devojku iz grada koju izvodi Miroslav Ilić. Ali ostalo je tačno. Žuta, to je tačan odgovor, jedno polje ispred, molim vas. Lincura jeste rakija, još jedan tačan odgovor. I Milovan Ilić Minimaks jeste tačan odgovor. 3 tačna odgovora. Niste zadovoljni? Mogao sam bolje. Pa dobro da vidimo gde ste stali, na šta ste vi to nagazili?
25.000. Pa fair je. Pa toliko sam zaslužio. U redu je. U redu je. I ostalo nam još samo Jovica. Jovice, spremni? Oj, vaša podrška je jaka. U ovoj prvoj rundi, naravno, kao i u svakoj, imamo za vas 6 pitanja i vreme kreće sad. Kako se naziva na slovo L žičica u osiguraču za struju? Licna. Kirkpatrick Macmillan je uveo bitnu inovaciju na biciklu. Koju? Lanac. Koja je najpoznatija katalonska operska diva? Montserrat Caballé. Ubica iz serijala Petak 13. Na svojoj glavi nosi masku za koji sport? Za hokej. Kako se zove aparat koji beleži pomeranje tla? Seizmograf. Salmonela je vrsta kog organizma? Bakterija. Odlično, Jovice, sve smo odgovorili. A ja ću vam reći da ono nije bio lanac, tačan odgovor za bicikl, nego pedale. Pedale. Pedale, Kirkpatrick Macmillan je uveo inovaciju kao pedale, što je za nas svakidašnji danas, ali sve ostalo je tačno. Izvolite, licna, Montserrat Caballé, hokej, seizmograf i bakterije. 5 tačnih odgovora, Jovice. Tu ćemo se zaustaviti. Podrška zadovoljna i da vidimo šta se nalazi ispod vas. 50.000 dinara. Dobro. Lepo, lepo stojene, samo ovih 25.000, svi takmičari postaju sve ukusniji i ukusniji. Jelena, 5 tačnih odgovora vas deli od toga da izbacite Dragana i uzmete njegovih 50.000 dinara. Pa ćemo vidjeti sada da li biste ga stvarno izbacili već u drugoj rundi. Pa ne, nisam razmišljala. Niste razmišljali o tome. Nećemo vas ni pustiti da razmišljate, vreme kreće sad. Na kom jeziku se u muzici pišu oznake za tempo? Italijansko. Koliko veličanstvenih ima u nazivu čuvenog westerna? 12. Šta nemaju ajkule za razliku od ostalih riba pa moraju stalno da se kreću? Dalje. Crni prišt je domaći naziv za koju bolest? Antraks. Pod kojim imenom je u Mađarskoj poznatiji Sibinjanin Janko? Dalje. Kako se u Japanu kaže doviđenje? Sayonara. Nije. Bilo je sayonara, sayonara za ovih nekoliko pitanja, ali jeste sayonara, tačan odgovor, jedno polje napred. Sibinjanin Janko je Janoš Kunjadi. Dobro, ali trebalo je možda malo više vremena. Riblji mehur nemaju ajkule za razliku od ostalih riba, ali oznake za tempo se pišu na italijanskom, to je još jedno polje, tačno. Izvolite. Šta mislite? Mršavo. Konačno. Veličanstvenih ima 7, da vam 7, kažem. 12, to je bilo netačno, da. Ali tačno je bilo antraks. To je još jedno polje napred. 3 tačna odgovora u drugoj rundi i da vidimo na šta ste sada nagazili vi, Jelena. 10 kila čokolade. Bolje bilo da je u mojim gabaritima, to je onda. Pa možda oni nisu hteli, znaju da ste skinuli 20 kila, pa su onda razmišljali možda bi dali 10. Možda mi se podelit ćete sa mnom, ja im sad izgledam tako da volim malo da... Podelit ću se svima. Podelit ćemo posle. Ima dovoljno za sve. To je zbog dijete. Dragane, ko mi je nešto rekao? Jovice, vi želite čokoladu. To je zbog dijete. Da, to je ona... Čokoladna dijeta, pa da. Jeste, sve se... Pa, Deli je smršala sa čokoladnom dijetom. Mogu i ja da pokušam. Ja se trudim, stvarno se trudim da jedem samo kiwi. Posle ručka. Dragane, 1, 2, 3, 4, 5 tačnih odgovora. Nemojte, Stojanu, nije dobro. Evo, gleda me očima punim straha. Publika se baš i ne raduje. 5 tačnih odgovora od 25.000 dinara i od toga da izbacite već Stojana iz igre. Kako ne želite? Ne razmišljam ja o Stojanu, nego da pobegnem od Jelene. Tako je. Eto, ja tako. Sam bezopasna. To je izgovor dobar. Da li ste spremni? Spreman. Vreme kreće sad. U kom veku je bila francuska buržovska revolucija? 18. Iz kog dela lica bokseri obično vade hrskavicu? Nos. Koje je pravo ime voditelja i pevača Minje Subote? Dalje. Kako se zove deo dana tokom kog sija sunce? Obdanica. Koja vrsta hemijskih elemenata izričito ne sme da se stavlja u mikrotalasnu pećnicu? Metal. Kako se zove sterijna komedija čiji je glavni junak Kir Janja? Kir Janja. Kir Janja, ovo je bilo trik pitanje. Tvrdice ili Kir Janja, tako je, to je jedan tačan odgovor, izvolite.
Obdanica je takođe tačan odgovor. Još jedno polje napred. Metali ne mogu da idu u mikrotalasnu. Tako je, ne mogu, možete, izvolite. Još jedno polje napred. Šta vade ovi bokseri? Ha? Ne. Hrskavicu, tačan odgovor, izvolite. Možda se Stojan seća, mada svi znamo Minju Subotu kao Minju Subotu. Koje pravo ime Minju Subote? Ne mogu ni ja da se setim. Tačan odgovor je Milan. Milan Subota. Milan, naravno, svi mislimo da je Minja. Kad je bila buržovska revolucija, Stojane? Mislim da je čak pogodio. Da je čak pogodio? Pa nisam pogodio, nego sam znao. Upravo sam to htela da kažem. Dragan je znao u 18. veku, to je tačan odgovor i Stojane, nažalost, častik. Izbačeni ste iz igre. Dragane, teško je dizati tenziju kad vi znate da ste tačno odgovorili, kad imate onoliko znanja. Dobijete 25.000 dinara od Stojana, on je završio igru. Sada ćemo sačekati da pređe na vaš konto i da vidimo šta kaže softver. Šta se nalazi ispod vas? 25.000 dinara. Dobro, ali plus Stojanovih 25, to je ukupno super. 50 i sada imate 100.000 dinara. Dobro, sada je čisto ovde po tabli, svi su sigurni, Jovice. Ćemo malo da se pridružimo. Jeleni? Ma, najprimamljivija mi je ona čokolada. Jeste, upravo ste, zbog unuke. Unuka voli, evo vidi, smiješi se. Pa voli, kako da ne. Pa ajmo onda da stignemo tih 10 kila čokolade. Sve slađa i slađa, a večeras je najslađa. Jovice, 30 sekundi, 6 pitanja za vas, kreće sad. U kojoj zbirci priča se pominje bajka o Aladinu i čarobnoj lampi? Priča iz 1001. noći. Koliko znakova ima u grčkom alfabetu? 28. Kojim sportom se bave junaci filma Vatrene kočije? Trčanjem. Ptice lete u jatima, a insekti? U rojevima. U koju reku se ulivaju reke Lepenice i Rača? U Moravu. Kako se popularno naziva mala takozvana carska zemička? Kajzerica. Jo, da vidimo dalje, bilo u poslednjoj sekundi. Nije bilo. Bilo je posle isteka vremena, nažalost, ne možemo da priznamo, ali jeste Kajzerica. 1001 noć, tačan odgovor, izvolite, jedno polje napred. Atletiku ili trčanje, naravno, još jedno polje napred, tačno je, jeste, Vatrene kočije. Znate da je tačno. Da. U rojevima lete insekti, znate da je i to tačno. U Veliku Moravu, pretpostavljam da ste i vi znali da je to tačno. Da, nisam samo rekao da je velika, da. Priznali smo vam. Izvolite još jedno polje napred, ali u grčkom alfabetu nema 28, nego 24 slova i da vidimo šta se nalazi ispod vas, tu ste se zaustavili. 5 dana Prag za dve osobe. Ko će ići u Prag? Ne znam. Ko će ići u Prag? Lunu ćemo povesti kao ručni prtljak. Pa može da stane, još je malo. Dobro, jest. Dobro. Sad bi valjalo Jovica samo sačuvati ovaj voucher. 5 dana. Potrudit ću se. Za dve osobe i jednu malu. Ajmo po ovu čokoladu, posle ćemo. Čekajte da vidimo šta će čokolada da radi. Hoće li bežati ili će ostati ovde? Jelena, samo dva tačna odgovora vam trebaju da biste u sledećoj rundi bili sigurni i sačuvali ovu svoju čokoladu. Sad ćemo da vidimo. Može? Pa ajde, probamo. Vreme kreće sad. Kojom profesijom se bavi glavna junakinja serije Ally McBeal? Advokaturom. Kako se zove staza na kojoj se vozi trka Formula 1 u Japanu? Dalje. Kako se zvao antički junak koji je pripitomio Diomedove konje? Dalje. Koji lik iz srpske bajke Okovan izgovara rečenicu Rode, daj malo vode? Ne znam. Kako nazivamo plovno sredstvo koje se pruža između obala i služi umesto mosta? Pontonski most. Šta lovimo na bućkalicu? Soma. Štuku. Šta god. Som je izletao iz vremena, nećemo moći da ga priznamo. Total blok. Kako se zove staza Formula 1 u Japanu? Suzuka, Dragan je znao. Herkules. Herkules, sa ugjeve šta. Da, da. A Rode, daj malo vode. Baš čelik. Tako je, Jovice, jeste. Ali tačno je advokaturom.
Jedno polje napred. Teo sam baba, da ju pokažem, ali... Ne možete ne to smemo. Da radite. Niste dobar primjer unuci. Nisam, ne. Ali ponton je tačno. Izvolite, jedno polje napred. I da vidimo šta se sada nalazi ispod Jelene. Jedno polje napred. Sve dalje ova čokolada. Da vidimo šta je tu sada. 5000 dinara. Dovoljno. Pa dobro, vi ste već rekli da vas neće novac, tako da je ovo odlično. 105.000 dinara i 10 kila čokolade, Jovice, ima Jelena za sada. Ja prelazim na Dragana, našeg zelenog takmičara, da čujemo njegovu publiku. Spremni za ovu rundu? Spreman. Ma vi ste mnogo samouvereni. Evo, 30 sekundi kreće sad. Koji je naziv video igre u kojoj se na dno bunara slažu razne geometrijske figure? Tetris. Ako se kladite, jedinica znači pobedu za koji tim? Za domaći tim. Kako se zove lik koji tumači Bogdan Diklić u TV seriji Grlom u jagode? Čombe. Kako se zvao grčki mitološki junak koji je ubio čudovište Minotaura? Tezej. Šta znači izraz Split u nazivu poslastice banana Split? Dalje. Šta razdvaja Gibraltar od Sredozemnog mora? Da li znate šta razdvaja? Atlantski okean. Atlantik, tako je. To bi bilo tačno. A šta znači Split na engleskom? Dvojit. Sečan. Blokira se. Igrad. Dvojit. Blokada. Blok. Ma blokada mi je. A blokada je, dobro, ja kažem blokada, ne znači blokada, nego znači podeljena, ali to ste isto znali. Ali sve ostalo je tačno. Tetris, domaći, čombe, tezej, 4 tačna odgovora, lepo, lepo, lepo. Pa dobro, vršimo pritisak sa ovih 30 sekundi, priznajemo. Pa da. Zato smo vas izvali da dođete u arenu, kako bi ovaj bio kviz bez tenzije. Da vidimo šta se krije ispod ovog polja. Tretman u spa centru. Bravo. Malo smo vas sad istresirali i onda smo vam eto dali da dobro se malo dođe. Opustite. Dakle, Jovica za sad ima 50.000 dinara i prag 5 dana za dve osobe. Jelena ima 105.000 dinara i 10 kila čokolade. A Dragan 100.000 dinara i tretman u spa centru. I krećemo u novu rundu. Sigurni ste Jelena. Za sada. Jovice, čokolada i dalje daleko, ali ajmo da se približimo. Osjećam miris. Jel? Jelena, mamite i sijete kao sunce. Još ako ja, su lešnici unutra. Ja, i to ne krupni znam, da, oni. Čekajte da pitamo režiju, da li su lešnici u Jeleninoj čokoladi? Neće da mi je otkriju. Ako želite, Jovice mogu biti u Jeleninoj čokoladi lešnici. 30 sekundi kreće sad, kaže režija. Naziv za koju pticu je sinonim za neistinitu vest u novinama? Patka. Kako se zvao muž Elizabete Taylor, glumac koji je igrao Tita? Richard Burton. Prugasti ekvid je naučni naziv za koju životinju? Dalje. Šta su Parana, Urugvaj i Pilkomaje u Argentini? Reki. Bobice kog drveta iz porodice Čempresa služe kao aromatski dodatak rakiji? Kleka. U kom sportu se takmičila Milena Reljin, ritmičkoj gimnastici. Prugasti ekvid. Prva prugasta životinja, koja bi vam pala na pamet? Zebra. Pa to je bila zebra. Nisam čuo. Pa kažem, eno, idemo da gledamo prugaste ekvide u zoološki vrt. To bi, slažem se, to Jovice. To bi Luna znala, ali ja nisam. Znala Luna prugaste ekvide? Da. Kaže, da, ono da, voli. Da, da, znam, sve znam. Sve znam na dedu. Da. Ali ja ću reći vašem dedi da je on dao 4 tačna odgovora. Patka, Richard Burton, reke i kleka. Tačan odgovor i da vidimo šta se krije ispod Jovice, na čemu se zaustavio. Kartica kaže 100.000 dinara, 150.000 dinara i ovaj voucher za Prag i blizu je čokoladice. Evo naše čokoladice. Spremni, Jelena? Hajmo. Hajmo, ako smo naučili da zavijamo sarmu.
Pa da uzmemo, pa ovako, pa onako da se ubaci, jel? Na, gura. To pred novu godinu iza slave. Onda možemo da odgovorimo za 30 sekundi na neka pitanja, makar. Nadam se, da vidimo. Ajmo, 30 sekundi kreće sad. Kako se nazivaju kuće koje se nalaze na stubovima iznad vode? Sojenice. Koja vrsta životinja se trka na kinodromu? Pas. Pod kojim imenom znamo domaću glumicu Frajnd Belu Rohel? Rahela Ferrari. Ako nisu gmizavci, koje današnje životinje su najsličnije dinosaurusima? Dalje. Koja životinja se nalazi na zastavi Kalifornije? Dalje. Kako se zove planeta sa koje je TV junak Alf? Melmek. Melmek. Da se izvuče. Jeste, Melmak je. Iako je van vremena, ali da se ne obrukam do kraja. Pa dobro, što biste vi znali šta se nalazi zaista na zastavi Kalifornije? Grizzly medved. Da ste pitali koja je guvernar, možda bih znala da je Schwarzenegger u pitanju. Tako je. Ali vojte piletinu, devete. Pretpostavljam da nje ima u dijetama onoliko. Piletina i ništa više. U enormnim količinama belog mesa. Piletina kupus, piletina brokoli. Piletina i ništa. Znate kako meni ovde donesu ručak, ne želite da znate uopšte. Kao, pa ti to moraš da jedeš. Da, da. Prilovo na povrću. Ja ću reći da su životinje koje su najslične dinosaurusima ptice. Yes. Ako je što više dinosaurusa i malo grilovanog povrća. Ali tačno je, sojenice, psi, Rahela Ferrari, 3 tačna odgovora, bežimo, bežimo i dalje. Tu i da vidimo šta se krije. Sada Jelena ispod vas, da li će biti Jovici primamljivo? Kartica kaže, duplira vam se osvojeni iznos. 210.000 dinara. Ovaj voucher čokolade može biti sa lešnicima. Ne znam da se duplira i čokolada. Čokolada ne. Ne može. Samo novac dupliramo, nažalost. Nažalost. Ostavljam vas, Jelena, da sjedite tu kao sunce, zato što ste potpuno bezbedni u sledećoj rundi, jel tako? Da. I prelazim na Dragana. Sad ćemo se njim pozabaviti. On stoji tako kao vojno lice, samouveren, pun samopouzdanja i znanja. Tako i treba, Dragane, uopšte vam se ne rugam. Naprotiv, odlično, dopada mi se to. I 30 sekundi kreće za vas odmah sad. Ko je autor bajke o maloj sireni, čiji se spomenik nalazi u Kopenhagenu? Andersen. U kojoj evropskoj državi je nastao prvi plišani meda? Dalje. Koju nauku nazivamo učiteljicom života? Istoriju. U kojoj državi su nastale karaoke? Japan. Koji je nadimak čistača ulica ujedno i najglupljeg junaka serije Mućke? Dalje. Na kojoj vam je mlečna namirnica neophodna da napravite cheesecake? Ponovite, nismo. Ne mogu da vam ponovim. Koja vam je mlečna namirnica potrebna da napravite cheesecake? Sir. Sir bi bio tačan, ali isteklo je vreme iznad vas. U kojoj evropskoj državi je nastao prvi plišani meda? Možda Danska. U Nemačku je tačan odgovor. Ali tačno je Hans Christian Andersen. To je jedno polje napred. Učiteljica života. Jel znate još nešto da je tačno? Bilo je još nešto, ja mislim, tačno. Japan, karaoke su iz Japana i to je tačno. Ali nadimak čistača ulica koji je najgluplji u mućkama je Trigger. I ovo je bilo netačno da za medu, tako da je to 3 tačna odgovora. I da vidimo čime će vas softver nagraditi ili možda neće. Samo da ne vratim nazad. Da ne vratim nazad. 200.000 dinara! A vi mislite, Bože, koliko me hvali i onda ja ne odgovorim na sve, a vidite, dobijete 200.000. To je verovatno bio instinkt, taktika. Ovo je deo taktike sa početka emisije. Tako je, ste videli gde je otišlo na kartice. Tako je, dobro je, dobro je. Dopada mi se vaš način igre. Ne znam da se i Jovici dopada. Pa ne znam, vidjet ćemo. Uvek možemo nešto da naučimo. Vidjet ćemo na kraju. Šta je bolje, 200.000 dinara Jovice ili 10 kilo čokolade? Ne znam, čokolada mi nekako primamljivo deluje, ali nije loše ni tih 200.000. Znam da će Draganu biti ovako. Utešit će ga umesto čokolade. 6 pitanja, 30 sekundi i novu rundu za vas. Vreme kreće sad, Jovice. Kako se zove otac crtanog junaka Homera Simpsona? Dalje.
Kako se zvao legendarni konj Kraljevića Marka? Dalje. Kako se zove najpoznatiji makedonski pasulj? Tetovac. U kojoj američkoj saveznoj državi skoro 5% stanovništva govori francuski jezik? U Luizijani. Koliko ćelija ima ameba? Jednu. Koje boje dim koji označava da je papa izabran? Nisi stigla. Beli dim. Beli dim, tako je. To bi bio tačan odgovor, ali vreme bilo isteklo. Kako se zove otac crtanog junaka Homera Simpsona? Ne možete setiti. Abraham. Abe. Nis. Dobro, nema veze. Nije od životne važnosti, ali jeste bilo za ovaj kviz. A Šarac je konj Kraljevića Marka. Šarac, da, da. Ovo ostalo je tačno. Tetovac, Luizijana i ameba kao jednoćelijski organizam. To je sve tačno. Dobro, je blizu smo. I da vidimo šta ste osvojili za sada. 50.000 dinara. Nije 200, ali poklonu se u zube ne gleda. Dakle, Jovice, i vi i Dragan ste na istom, jel da, vidite? Da, da. Isto vas deli od cilja. To je neka taktika, ne znam šta je. Sumnjiv nam je ovaj Dragan, jel da? Da, da. A ne, mislio sam da je nasuprot njega isto 200.000, pa to mi... Da, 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 namerno se zove, pa nije. Ne može svuda da bude 200.000 dinara. Ali Jelena nam staje na 5, tako da to sigurno da znate da izbegavate. Gde je bila? Baš je tu negde bila, je li tako? Mm-hmm. Šalimo se, malo ne znamo gde su ove kartice. Slobod. Jelena, spremni za svoju rundu? Valjda. O, moram biti. Da, 30 sekundi. Pitali me neko. Ne, ja vas ne pitam ništa, evo i naručujem. 30 sekundi kreće sad. Ko je autor knjige o poreklu brsta? Darwin. O kojim životinjama brine Čikoš? Konjima. Takozvani francuski poljubac podrazumeva dodir čega? Usana jezik. Kog čuvenog streličara i odmetnika igrao Kevin Costner? Robina Hooda. Koje godine Amerika ušla u prvi svetski rat? 1917. Na kojoj podlozi se igra curling? Dalje. Led. Pa ne znam je li dalje, se igra na daljevu ili na ledeu. Ma ja ću reći 606, svaka čast, Jelena! Bravo, Jelena! Hvala. Jelena ima opasnu taktiku. Nema Jelenu taktiku. Nema nikakvu, a to je najbolja taktika večeras. Da vidimo šta se krije ispod. Ja, sad mu da nije 5.000. 100.000, dobro je! Znate koji, ovo ne znam i da pogledam. 100.000 dinara, ukupno 310.000 dinara i ova čokolada koja toliko mami. Spremni? Spreman. Ne znam šta mislite uopšte. Samo da pobegnem Jeleni. Da pobegnete Jelen. Da pobedite, naravno. Da pobegnem Jeleni prvo. Morate, da. Bar, jel, koliko morate da date? 3, 4. 4 da se spasite. Pa bar 3. Ajmo mi što bliže zelene Ajde. Poziciji. 30 sekundi kreći, Dragane, sad. Koji nadimak zbog svojih zasluga je imao Aleksandar I. Karađorđević? Kralj ujedinitelj. En passant označava uzimanje koje protivničke figure u šahu? Pešaka. Koji je poznatiji naziv za hordeolum, promenu na očnom kapku? Dalje. Kako se zovu dva osnovna reproduktivna organa na cvetu? Prašnik i tučak. Koji grad je pre Brazilije skoro 200 godina bio glavni grad Brazilije? Rio de Janeiro. Kako se naziva čuveno odruženje nadprosečne? Nismo stigli. Oh. Malo vi usporimo, malo ja da stignemo. Dobro. Mensa, ovo bilo tačan odgovor na poslednje pitanje udruženja visokointeligentnih ljudi, ali to niste stigli ni da me čujete, sigurna sam Aha. da biste znali. Ja ću vam reći da jedino tačno nije bilo ono što ste rekli dalje, čmičak je hordeolom, kao dobio sam hordeolom, moram kod lekara. Ali ostalo je tačno, 4 tačna odgovora, lepo, ujedinitelj pešaka, prašnici i tučak i Rio de Janeiro. I sada ste vi na isto 5 polja od početne pozicije. Da vidimo do tada šta ćete dobiti. Televizor, bravo. Ćerka ima svoju sobu, možda kod nje. A ima pretpostavljam televizor, ali uvek treba novi. Jovice, spremni?
Jesam. Malo smo vas tu zaboravili, ali evo vraćamo se ka vama. Nema šanse da uzmete ovu čokoladu. To vam je jasno. To mi je žao. Ali možemo možda da je kupimo. I 30 sekundi, 6 pitanja za vas, kreće sad. U kom veku je karijeru započeo Jack Trbosek? U 18. Šta je tuba ako ima široki konusni otvor? Kupa. Koja junakinja iz bajke za sobom ostavlja cipelu? Pepeljuga. U kojoj evropskoj državi je napravljen prvi vodokotlić? U Engleskoj. Dejan Bodiroga i braća Grbići su iz istog sela u Vojvodini. Kog? Dalje. Iz koje države je marka piva Foster's? Kako marka? Foster's pivo. Mislim. Snosiću odgovornost. Foster, znam. Ste se setili piva Foster's? Odakle? To nije Irska. Ne, Australija je tačan. Australija, odgovor. Australija, nisu a Bodiroga i braća Grbići su iz sela Klek. Dobro, to da naučimo. Tačno je Pepeljuga, naravno, to je jedno polje napred. A Jack Trbosek je onu svoju čuvenu karijeru započeo, ipak, da vam kažem, u 19. 1888. Ne možete nigde da idete, a tuba je, nije kupa, nego duvački instrument. Ali tačno je bilo da je napravljen prvi vodokotlić u Engleskoj. U Engleskoj, dobro. Pre 400 godina i to je učinio John Harrington, da mu se zahvalimo na tome. I da vidimo šta se krije ispod vas, Jovice. Jedno polje napred. Dobro, lepo, kao da smo dali tri tačna odgovora. I sad nas šest tačnih odgovora deli od početne pozicije i da vidimo šta se krije ispod sada. Nije gotovo. 100.000 dinara. Lepo, 300.000 dinara i voucher za Prag 5 dana, dve osobe i jedna mala. Spremni, Jelena? Evo, podrška se javlja. Samo 5 tačnih odgovora vas deli od toga da pobedite u večerašnjem kvizu i da posle pokušate da ovaj osvojeni iznos zadržite i naravno da osvojite novac za svoju publiku, ali do tada ima mnogo da se odgovara. Ima, ima. 30 sekundi za vas. Ima mnogo do novih šljiva. Do novih šljiva. Vreme kreće sad! U kom američkom gradu se mahom odvija radnja serije Dinastija? Dallas. Jedna evropska država dobila ime po nazivu za bakar, koja? Kuprom, dalje. Kako se zove turska šoljica za kafu? Filđan. U Vartolomejskoj noći su stradali pripadnici kog hrišćanskog pravca? Protestantizam. Koliko meseci u godini ima 30 dana? 7. Ako neko doručkuje skorup i priganice, šta u stvari jede? Kajmak i... Kao uštipke. Pa na, uštipke, uštipke, da, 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 uštipke, uštipke. To nismo stigli da odgovorimo, kajmak i uštipke, jeste. I meni je čudan priganjici, pa. Ja kažem uštipci, jeste. Na. Koliko meseci u godini ima 30 dana, Jovica? 5. Ja mislim 4. Ja mislim 11, tako i piše ovde da je tačno. Jeste. Aha, pa jeste. Tricky question. Trik pitanje, da. Pa dobro, pa moramo jedno, jedno. I baš to kod vas se zalomilo. A koja evropska država je dobila ime po nazivu za bakar? Bilo bi kao logično... Kipar je tačan odgovor. Kipar je tačan odgovor. Ali Filđan je tačan odgovor. Pije se kafica, to znamo. Džezva Filđan. Gde se odvija radnja serije Dinastije? Možda se seća Jovica. Dallas? Ja mislim da je Dallas. Nije. Dinastija? U Denveru. U Denveru, da. Mene, Dallas je druga serija bila. Da. Da, to je bilo netačno, ali protestanti i hugenoti je tačan odgovor, to je još jedan tačan odgovor, dakle ukupno 2, trebalo nam je 5. Ali dobro, da vidimo šta ćemo da dobijemo. 50.000 dinara, je li to u redu? Ide vas večeras. Ne možete se žaliti. Ne, ne, ne mogu. I deli vas 3 tačna odgovora u sledećoj rundi, ako do nje dođe do početne pozicije. Ja mislim da ste spremni, tako mi izgledate. Pa, spreman. Ali dobro, ja nekad delujem tako hladno i sam uverena u sebi. Možemo mi to, Dragane? Može. Televizor imamo.
I imamo i tretman u spa centru. Tata, ajde za tretman u spa centru. Može? Može. 30 sekundi kreće odmah sad. Koju titulu je imao čovek po čijem prezimenu je sendvič dobio ime? Dalje. Iz kog jezika nam dolazi izraz šargarepa? S francuskog. Čije živote opisuju hagiografije? Vladara. Koji fudbaler i reprezentativac Italije je od novinara dobio nadimak princ Rima? Toti. Kojoj kraljevini je 1861. godine pripojena Sicilija? Italiji. Šta je cijeđ ili ceđ? Sapun. Priznali su vam ceć. Domaći sapun. Jedno polje napred. Ali ne možemo ka geografije, to su biografije svetaca. Svetaca. Ne može. Ali možemo toti. Još jedno polje napred. Šargarepa. Šargarepa. Ne. Znači žuta repa na mađarskom. Na mađarskom, to bi bio tačan odgovor. A čovjek po čijem prezimenu je sendvič dobio ime bio... Lord. Lord. Lord, tako je Jovice, Lord. Jovica razume se u hranu i sve. Lord je bio, ali tačno je Italija, kraljevini Italije pripadala, je pripojena Sicilija, tako da je to bilo samo tri tačna odgovora. Sad smo na dva od početne pozicije, ali to nije sve. Sigurno ćete nešto dobiti, da vidimo šta. 50.000 dinara. Lepo izgleda sad ovako. Možemo da se slikamo. Ali moram prvo da se pozabavim Jovicom. Jovice! Imate večeras najveću podršku. I šest tačnih odgovora vas deli od toga da pobedite u večerašnjoj igri. Možda i uspemo, ko zna kako će se zalomiti. Vidjet ćemo. Zaboravite na čokoladu, to je ostalo davno iznad nas, šanse nema. Ajmo onda za Prag. Može? Može. 30 sekundi za vas. Kreće upravo sad. U kom gradu se održava festival Mokranjčevi dani? Dalje. Šta je u stvari Flipper, junak iz istoimene dečije serije? Delfin. Koje godine je Hitler došao na vlast u Nemačkoj? 33. Kako se zvao najčuveniji katalonski arhitekta? Dalje. Kako nazivamo veštački ukrasni mlaz vode i ozidani objekat iz kog ona izbija? Fontana. U kom sportu se proslavio Aleksandar Karakašević? Stoni tenis. Već sam mislila da sam ukrala stotinku. I ja ću vam reći da nije tačno bilo Negotin, to ste rekli dalje, Mokranjčevi dani su u Negotinu, Gaudi je najčuveniji katalonski arhitekt, ali ostalo je tačno, četiri tačna odgovora, brzo idemo ka početnoj poziciji. Delfin 33. Fontana i Stoni tenis u poslednjoj stotinki, da vidimo šta se krije ispod vas. 100.000 dinara. Dakle, Jovica za sada ima 400.000 dinara. Ima voucher za Prag, 5 dana za dve osobe i jednu u koferu. I dele ga od svega toga samo dva tačna odgovora u narednoj rundi. Ali pre toga ima Jelenu, koja za sada ima 360.000 dinara na svom čeku. 10 kila čokolade i nju dele tri tačna odgovora od toga da večeras pobedi Jelena. Let's have fun. Hajmo. 30 sekundi sad. Zbog kog prehrambenog proizvoda se peraš dera stalno uzajmljuje? Pljaskavica. Pod kojim imenom nam je poznatija junakinja Jeanne d'Arc? Dalje. Kom filmskom junaku je suparnik Apollo Creed? Dalje. Koji beogradski ženski rukometni klub je bio tri puta prvak Evrope? Radnički. Koji politički pokret iz 20. veka imao za simbol snop ruća? Dalje. Koja nauka u bukvalnom prevodu znači znanje o stomaku? Prešlo sa vas na publiku, pretpostavljam. Sve znaju. A plavi isto. Ajmo plavi malo.
Ja navijam za sve, Jelena, to naravno, mi je jasno. Čak i za vas. Pa naravno. Sve sam... Pljeskavice, tačan odgovor. Jean d'Arc je Jovana Orleanka. Ja pa sam pretpostavila da... sam, ali kao da se ne... se da ne prošlo. Kažem ono kolokvijalno izblamiram. Da. Mogli ste slobodno. Jean d'Arc. Možda biste pobedili večeras. Rocky Balboa je glavni suparnik Apollo Creed, ali dobro, razumem da, da to ne pratite. Fašizam je simbol za... je simbol snop pruća u 20. veku. To je bio simbol za fašizam. Ali tačno je radnički ženski rukometni klub koji je bio 3 puta prvak Evrope. I to bi bilo to. Ali da vidimo da li ste nešto dobili. Sigurno jeste, samo da vidimo šta. Sad jedan korak napred. 25.000 dinara. Ukoliko ne uspe Dragan, ukoliko ne uspe Jovica, palit će nam još jedno pitanje. Ali, čisto sumnjam. Šta, Dragane? Recite mi... Nikad se ne zna. Znam da se nikad... Šta mislite da se nikad ne zna? A šta mislim sad? Puls bije 200. Vama, Jovice? Ne znam, vidjet ćemo. Dragane, 6 pitanja za vas. 30 sekundi za vas. Kreće sad. Koliko polja ima igra XOX? 9. Koje povrće koristimo da bi napravili testo za knedle sa šljivama? Dalje. Koji glumac i bivši britanski obaveštajac se proslavio igrajući Drakulu? Dalje. Pod kojim nazivom nam je poznatije zanimanje kapel majstor? Zidar. U kom sportu se proslavio Babe Ruth? Dalje. Šta bi u bukvalnom prevodu značio nadimak imperatora Kaligule? Dalje. Cipelica, cipelica, cipelica. Kaže Jovica, cipelica. Nisam očekivala ovo, Dragane. Možda da je bio veliki pritisak na vas. Rekao sam. Dobro, 30 sekundi ume da izvrši ogroman pritisak na vas. I ja ću vam reći da, nažalost, znate i sami jedno tačno. Da, to je 9. Krompir je povrće koje koristimo za testu za knedle sa šljivama. Christopher Lee je se proslavio igrajući Drakulu. Dirigent je kapelmajstor. Bejzbol je proslavio Babe Ruta. I ovo što je rekao Jovica, čizmica. Nekako vam je zuteku, ni ja ne verujem šta se desilo. Ali da vidimo, krije i to polje nešto. 50.000 dinara. Tjerka je nasmijana i dalje. Ne brinite, neće vam se ništa desiti. A Jovica da može... Uf, Jovice. Pa ako ništa, i da se ne ljute devojke iz publike... Ma... Imate najlepšeg navijača malog večeras. Da mi je da gricne malo čokolade pa da dobijem koncentraciju. Jovice, ajde da zaboravimo sad tu čokoladu. Ako uspemo sada da odgovorimo tačno na 2 pitanja, možda kupite onoliko čokolade kad odete u Prag. 6 pitanja. Nadamo se poslednjoj rundi. Jovice, 30 sekundi kreće sad. Koji pisac je izmislio pojam Big Brother ili Veliki brat? George Orwell. U koji je ton najčešće naštimovana najdeblja žica bas gitare? C. Naziv za pse terijere vuče koren od latinske reči terra, što znači šta? Zemlja. Kako se zove stara usedelica koja rešava slučajeve u romanima Agate Christie? Miss Marple. Kako se popularno naziva vađanje bebe hiruškim putem rezom na stomaku majke? Carski rez. Kada bi vremenske zone na zemlji imale pun sat razmaka, koliko bi ih bilo ukupno? Nebitno! To je nebitno, Jovice! Netačno je bilo C, nego je E. George Orwell, zemlja, J. Marple, carski rez! Yes! Pobedili ste, Jovice! Bravo, nažalost, Jelena, nažalost, Dragane, izbačeni ste iz igre. Sve je postalo u momentu plavo, a pre naše finalne runde reklame, pa se vidimo uskoro. Nas ponovo u našoj finalnoj rundi. Nadam se da ste se osvežili jer će sada ponovo biti malo stresno.
Jovice, izbacili ste sve ostale iz igre, došli ste do finalne runde. Prag stoji pa stoji za dve osobe, ono jednu malu koju ćete povesti sa sobom. Čokolada nam je izmakla, ali tu je šansa da čitav iznos od 400.000 dinara odnesete kući. Utešit ću se pivom u Pragu. Tako. Sa pivom u Pragu. Da. Treba nam, da nam ostane, da imamo za džeparac. Da, da. Ponovo ćemo vam postavljati pitanja. 6 pitanja, 30 sekundi. Ali broj potrebnih tačnih odgovora odredit će publika. Možda vi se sada pitate zašto publika, šta ona ima od toga. Ona od toga ima novac. Ukoliko publika bude rekla da vam treba jedan tačan odgovor, to vredi 5.000 dinara za vašu publiku koju će podeliti među sobom. 10.000 i sve tako, ukoliko misli da to možete. Ako kažu 6 tačnih odgovora, odgovarat ćete za 200.000 dinara. Ukoliko ne date taj broj tačnih odgovora, onda bi vam se ta suma koju je publika licitirala oduzela od ukupne sume. Tako da vam svakako ostaje nešto. Dobro. A ja ću sada zamoliti publiku da glasa. 3, 4, sad. Publika je glasala. Plava publika je večeras možda malo bila, da kažemo, proždrljivija. Hala. Nećete odgovarati za jedno pitanje. Ni za dva, ni za tri, i opustite se ni za šest, ni za pet, nego vam trebaju 4 tačna odgovora. Publika želi da ostavi 50.000 dinara i oni Jovice misle da vi to možete. Potrudit ću se. Ajmo za vašu publiku. Bila je večera zaista na zadatku, jeste, što se kaže. Spremni? Jesam. 30 sekundi, počinje sad. Koji knez sedi na konju na Beogradskom trgu Republike? Dalje. Da li se izraz flora odnosi na biljke ili na životinje? Na biljke. Kako se na srpskom jeziku kaže šuster? Obučar. Kako se naziva gornji broj u razlomku? Delilac. Koje dve morave se spajaju i čine veliku moravu? Južna i zapadna. Šta proučava entomologija kao grana biologije? Leptir. Nažalost, Jovice, isteklo nam je vreme, niste uspeli da ostavite 50.000 dinara za vašu publiku. Žalim. I ta suma vam se oduzima od vaše, tako da ukupno imate 350.000 dinara. 5 dana za dve osobe i jednu malo u Pragu. Nema veze, Jovice, ja vam čestitam, bili ste sjajne večeras. Hvala. Moram da vas izgrlim, tako ste mi slatki. Čestitam vam, Jovice, još jednom uživajte u svemu što ste osvojili. A vi, poštovani gledalci, videli ste, nikad se ne zna. Znanje u našem kvizu uopšte nije dovoljno. Treba malo sreće, treba malo taktike. Ukoliko želite da se opušate u našem kvizu, da dođete kod nas ovde u studiju, prijavite se za kviz. Stigni me ako znaš, vidimo se sledeće nedelje. Mnogo je dobro, interesantno. Nadam se da ću ponovo da se vratim i da pokažem onoliko koliko stvarno znam, nisam imao dovoljno vremena sad. Svi smo očekivali u zadnjem krugu da će Jelena odneti pobedu. Međutim, to se nije desilo. Očigledno da je nju savladala trema. Najveća konkurencija za kraj. Pa mislila sam da je Dragan. Ali Jovica je čovek koji ima posljednje veliko znanje i kvizaško iskustvo, tako da nije bilo nemoguće da neće odgovoriti na tih svih 6 pitanja, ali iskreno rečeno nadala sam se da bar na jedno neće znati odgovor, to bi povećalo moje šanse, ali eto. Jovica nije ispustio šansu koju smo mu prepustili, tako da sve čestitke njemu i nadam se da ćemo se gledati opet u nekom od narednih kvizova. Navijači su bili divni i žao mi je što na kraju nisam ostvario da i oni budu nagrađeni adekvatno, da dobiju neku novčanu nagradu. To mi je jedino žao, ali vidjet ćemo, možda ću neke i pronaći, javit će mi se pa ću ih ja počastiti lično.